pogon kompanije Yang Su Liambo ovde u industrijskoj zoni u Kaću prostire se na oko 14.000 metara kvadratnih. Cilj ove kompanije je da postane vodeći svetski dobavljač u oblasti automobilske industrije, o čemu govori podatak da već sada sarađuje sa najpoznatijim svetskim automobilskim kućama i godišnje ostvaruje prihod u iznosu od oko 600 miliona evra. Ova je kompanija od strateškog interesa za obe zemlje, koja od 2011. godine proizvodi metalne delove za sve vrste motora u automobilskoj industriji i proizvodi delove za vozila Volkswagen, Porsche, BMW, Maserati, a dobavljač je i za kompanije Nidek i Continental. Čestitam svima na poduhvatu. Ovo nije stvar koja se svaki dan dešava i podrazumeva. Ovo je plod ozbiljnog rada, odricanja, jasne strategije. Čestitam i kompaniji Liambo, rukovodstvima gradova iz Narodne Republike Kine i gradonačelniku Novog Sada koji je tu bio direktno uključen u smislu logističke podrške i svega onoga što grad treba da uradi. Ovo je grad koji ima posle grada Beograda i sa gradom Beogradom najveći prosek zarade i verujem da će Liambo biti tu konkurentan sa kompanijama koje su već došle u Novi Sad i koje će dolaziti. Naravno, ovo je svakako potvrda čeličnog prijateljstva Srbije i Kine i to je nešto što ću da vama kažem, vaša ekscelencijo, kao mandatar buduće vlade ostaje strateško opredeljenje naše države, naše vlade, nastavit ćemo da čuvamo i negujemo i napređujemo naše čelično prijateljstvo, da razvijemo sve one projekte kroz proces Pojas i put, da realizujemo ono što smo postigli kroz sporazum o slobodnoj trgovini koji je za nas od kapitalnog značaja, a verujem i za Narodnu Republiku Kinu. Naravno da radimo na svim onim stvarima koje predstavljaju strateške dogovore dva predsednika, predsednika Sija i predsednika Vučića, i sa nestrpljenjem očekujemo naredne dane kada ćemo opet se sresti sa najvažnijim političarima ili predstavnicima Narodne Republike Kine i time još jednom potvrditi da nastavljamo naše prijateljstvo. Imam potrebu da kažem da za Srbiju postoji samo jedna i nedeljiva Kina sa jednom legalnom i legitimnom vladom, vladom u Pekingu. I to je za Srbiju osnovna zakonomenost što se tiče odnosa, strateškog odnosa sa Narodnom Republikom Kinom. A koliko je uspešna kompanija Liambo pokazuje činjenica da su kupci najveće evropske kompanije, svetske kompanije, da su kupci iz kompanija Volkswagen, Porsche, Maserati, BMW, ali i japanskog Nideka koji radi nedaleko odavde, isto u Novom Sadu. Samo da ljudi razumeju da je došao jedan ozbiljan privredni subjekat, ozbiljna kompanija iz Narodne Republike Kine i njihova prva fabrika koju otvaraju van njihove države, bilo gde u svetu, je baš ovde u radnoj zoni, industrijskoj zoni Kać, kod Novog Sada u našoj Srbiji. Prva faza investicije 80 miliona evra kao fabrika, koja je prva fabrika, prva kompanija u kineskoj industriji koja će osnovati fabriku u inostranstvu 2028. godine. Mi smo naporno radili za ove sve rezultate koje smo postigli. Ova investicija će doprineti ekonomskom razvoju i širenju poslovnog ambijenta, a Novi Sad je postao najrazvijeniji grad na investicionoj mapi Srbije. Sad je u Novom Sadu nezaposlenost ispod 6%. Zahvaljujući poslovnoj, povoljnoj klimi, na novosadsko tržište su došli investitori iz celog sveta. Beležimo direktno ulaganje od oko 332 miliona evra i 9.974 novootvorenih radnih mesta. U narednom periodu očekujemo ulaganje od oko 370 miliona evra i otvaranje još 2.875 novih mesta radnih. Nekoliko kineskih kompanija već je otvorilo svoje pogone u Srbiji, što je zasluga dobrih bilateralnih i prijateljskih odnosa dve zemlje. Saradnja Kine i Srbije ima snažan zamah
i široke perspektive. Nastavit ćemo da ohrabrujemo kineske kompanije da dođu ovde i da kao otvaranju srpskog tržišta. Kineske kompanije angažovane su na izgradnji nekoliko velikih infrastrukturnih projekata u Srbiji, poput Fruškogorskog koridora, brze pruge Novi Sad-Subotica, što će u velikoj meri poboljšati kvalitet života naših građana. Dolazak ove kompanije koja radi, ponavljam, i za Volkswagen, i za Audi, i za Porsche, i za Maserati, i za japanski Nidek, značajno popravlja krvnu ekonomsku sliku i grada Novog Sada i cele Srbije. I naravno je potvrda čeličnog prijateljstva dve države, strateškog odnosa dve države, i to će i buduća vlada koju će predvoditi nastaviti da čuva i da radi. A najvažnije je da ljudi koji ovde budu radili budu zadovoljni, i naravno oni koji budu kupovali proizvode iz kompanije Lembo da budu zadovoljni kupci i da nastave da kupuju. To je ono što mogu da vam kažem. Kompanija Lianbo u svoje postojeće tri fabrike zapošljava više od 800 ljudi. Nakon pogona koji je otvoren u Kaću, planirana je i druga faza radova na izgradnji novog pogona površine 6000 m2.